Olivera Živaljević je mama petogodišnjih blizanaca Aleksandra i Vasilija koji su rođeni sa samo 1550 grama, odnosno 1700 grama. Izgledalo je da je sve u redu i onda su se jednog jutra iznenada rodili Aleksandar i Vasilije. Znači, porođaj je krenuo potpuno iznenada, neočekivano i za mene vrlo uzbunjujuće. To je bila 31. nedelja moje trudnoće i kada sam se porodila, ja se čak nisam ni uplašila, jer sam zapravo nisam ni znala šta prevremeni porođaj znači. Kada smo saznali da su bebe u kritičnom stanju, jer su još u transportu iz porodilišta do Instituta za neonatologiju prestali da dišu, pa su odmah po prijemu reanimirani i stavljeni na respiratore, imali ozbiljnih teškoća sa disanjem, posebno Vasilije koji nije odmah ni reagovao na terapiju za sazrevanje pluća, već je taj lek morao biti ponovljen. Tek onda zapravo shvatite kakve teškoće i problemi vašu decu čekaju. Borba porodice Živaljević u Institutu za neonatologiju uz brojne teškoće trajala je čitava 3 meseca. Bili su izvesno vreme na tim respiratorima, imali sepsu, odmah upale pluća. Nakon toga Vasi su ustanovili da mu je duktus otvoren, pa je zbog toga imao neki šum na srcu, onda je krenulo krvarenje na mozgu koje se vremenom pogoršavalo onako do jedne granice vrlo kritične, gde su prognoze bile vrlo loše. Onda se srećom to nekako zaustavilo. Aleksandar je u početku malo lakše i bolje disao, ali on je imao problema sa bubrezima, sa hranjenjem i iznenadio nas je u par navrata, onako niko to nije očekivao. On je već imao mesec i po dana kada je ponovo prestao da diše. Prisustvo i blizina roditelja dokazano je pomaže bržem napredovanju beba. Savremeni principi neonatalne nege uključuju roditelje kao partnere u složenom procesu sazrevanja prevremeno rođenih beba. Bebe prepoznaju svoje roditelje. Prvi put kad sam dotakla Aleksandra, njegovi aparati su počeli da pište i ja sam bila potpuno zgranuta jer sam mislila da sam nešto pokvarila. Onda je doktorka onako lagano izašla i rekla: šta je bebo, došla je mama. I to je meni onako trenutak koji nikad neću zaboraviti. Znači, to je prvi put da sam ga dodirnula, ikada. I on je znao da sam to ja. Institut za neonatologiju je najveća bolnica za najmanje bebe u našoj zemlji. Ima tradiciju od gotovo 90 godina i godišnje prima između 850 i 900 visokorizične i prevremeno rođene dece iz preko 50 porodilišta u zemlji. Posao neonatologa je jedan veoma složen i zahtevan posao i čini mi se da se o tome možda nedovoljno i zna. Kada je u pitanju lečenje prevremeno rođene dece, ono predstavlja za neonatologa poseban izazov. Ono zahteva pre svega veliko, usko specijalizovano odgovarajuće medicinsko znanje, zatim ovladavanje brojnim veštinama radi izvođenja brojnih procedura koje su neophodne, poznavanje brojnih novih tehnologija, njih iz dana u dan ima sve više i više i veoma su značajne. Isto tako, ovo lečenje zahteva brzinu, često spada u domen urgentne medicine, naročito u svom početku i možda deluje malo kontradiktorno, ali je zaista tako, pored brzine zahteva spretnost i strpljenje. Aleksandar i Vasilije su danas zdravi dečaci kojima je mama posvetila knjigu pod nazivom Rođeni pre vremena. Kada sam počela da je pišem, meni ideja uopšte nije bila da to bude knjiga, već pismo Aleksandru i Vasiliju. Nekako sam mislila da treba detaljno da im napišem, oni su sada mali i dok su moja sećanja sveža, ne mogu to da razumeju, ali sam prosto odlučila da im napišem da jednom kada odrastu mogu to da pročitaju i da znaju šta im se dogodilo na početku života. A onda je zapravo moj suprug došao na ideju da to objavimo i da to bude knjiga, jer to može biti korisno.
pre svega drugim roditeljima koji prolaze kroz takvo iskustvo. Prvi susret sa bebama Živaljević desio se u odeljenju intenzivne nege, gde su bebe, obzirom na vitalnu ugroženost na prijemu, i primljene. Za mene je posebno dirnula knjiga koju je napisala mama, i mi nismo ni bili svesni da mama tokom cele hospitalizacije vodi dnevnik, beleži naše reči, procenjuje težinu svake naše rečenice i na osnovu toga procenjuje i donosi neke zaključke o mogućim rizicima za njene bebe. Knjiga postoji u institutu, ona se nalazi u odeljenju majke, imaju ih i svi lekari. Mislim da je vrlo čitana i da su majke mnogo srećnije i imaju mnogo bolja očekivanja kada tu knjigu pročitaju. Olivera trenutno sa porodicom živi u Makedoniji, gde je uspešno osnovala udruženje roditelja prevremeno rođene dece. Aktivna je i u Evropskoj fondaciji za brigu o prevremeno rođenoj deci, koja svake godine objavljuje kalendar sa 12 priča za svaki mesec. Uz kratku priču o detetu i fotografije po rođenju i danas, kada su deca porasla, ovaj kalendar je svojevrsno ohrabrenje roditeljima koji prolaze težak i mukotrpan put borbe za zdravlje prevremeno rođenih beba.